Sveta carica Irina ispovednica je sazvala 7. Vasiljanski sabor u Nikeji 787. godine, na kome je obnovljeno poštovanje ikona. Kada je prognana na Lesbos, gde se posle godinu dana zatočenja i upokojila. Proslavlja se 9. 22. avgusta. Na svet se spustila noć. Mnogi će misliti da se sve završilo, govoreći, Bog nas je ostavio, da li ga ima? A Bog će otići samo od onih koji su ga izdali. Verni će biti u blagodati i čak i ono za šta nisu molili, on će ispuniti. Jeromonah. Strašno je pasti u pomrčenje uma, jer više nećeš shvatiti kako da se spasiš. Sveta carica. Onima koji stoji u istini sve će biti jasno, kao svetli dan. A izdajnici su se davno pomračili, za njih se ne moli. Oni su postali prestupnici, ili po zloj misli, ili zbog straha, ili po strastima, ali sve po svojoj volji. A protiv njihove želje kako im pomoći? Jeromonah. Ali ima i dece, staraca, bolesnih. Sveta carica. Prvo se moli za sebe, da odoliš i spasiš svoju dušu. Drugo, moli se za belog cara i sve koji stoji u veri i istini, da bi preko njih Gospod posvetio svet blagodaću. A sve ostalo predaj Bogu, on zna šta će sa tim da čini. Beli car, to je obećanje Božje, dar svetih i plod molitava vernih, a ne samo zasluga ili spremnost da se on dočeka od strane većeg dela naroda Rusije. Jeromonah. A kako nas čekaju iskušenja? Sveta carica. Nema potrebe da ih nabrajam, sve to ti znaš od svetih. Maloverni će umreti od straha, a verni će se obradovati. Sada je spasiti se postalo lako delo. Postradala sam u progonstvu i znam šta govorim. Prizovi me kada ti bude teško i doći ću da pomognem. Jeromonah. A drugi? Sveta carica. Neka prizivaju i drugi. Doći ću k njima, za nas je to radost. Prizivajući svete, čovjek nam daje pravo da se umešamo u njegov život i okolnosti i zajedno pravimo čuda, veoma mnogo raznih čuda. Kada dođe očajanje i bude se činilo da nestaje snage, imaju u tom slučaju spasavajuću pomisao, govori sebi i drugima ovako. Naše vreme je poslednje i ove žalosti su poslednje. Da li ću još jednom uspeti da pokažem svoju ljubav ka Gospodu? Jeromonah. Šta je još neophodno u naše vreme? Sveta carica. Čuvaj slobodu. Jeromonah. Koju slobodu i kako je čuvati? Sveta carica. Oslobodi sebe od svega, osim vernosti Bogu i belom caru. Izbegavaj pristrašće prema bilo čemu. Daleko odgoni plašljivost i maloverje. Ne misli o koristi, udobnosti i spokoju, ali ne mešaj to sa ravnodušnošću. Videći sveopšte odsustvo imaju u srcu sažaljenje prema svima, to će biti tvoja žrtva ugodna Bogu. Ako te pozovu oni koji imaju vlast i strogo upitaju kako veruješ, nećeš se uplašiti. Jeromonah. Tebe ću, gospodarice, pozvati, čega da se bojim? Sveta carica. Dobro, prijatelju moj, dobro, doći ću. Jeromonah. Kako ja grešni mogu biti drug svetoj carici? Sveta carica. Koji straha Božeg ispoveda istinu, on nam je drug, a koji iz ljubavi ide do mučeništva, on postaje naš rod. Sveta carica. Jadnici, jadnici, narod sluša antihristove žabe, a svete oce ne sluša. Smelo razobličava jeres i jeretike, govori istinu onome šta se događa u crkvi. U tome je tvoje služenje, time ćeš ti biti opravdan na prvom ličnom sudu, da bi stao nadesno na drugom strašnom sudu. Jeromonah. Gospodarice, vidiš šta se radi kod nas u crkvi? Sveta carica. U crkvi? Crkva je tamo gde vole Hrista i spremni su za njega da stradaju. Tamo je crkva. Nesrećni protivnici žele da se prekine liturgija na zemlji i da ne bude pravilne molitve. Zapamti i drugima govori da sa njima, otpadnicima od prave vere, više ne treba stupati u rasprave, već se treba za njima boriti i pobediti ih. Jeromonah. Kako se sa njima boriti kada je u njih vlast, a oni su svuda postavili svoje ljude? Sveta carica. Žališ se. Ranije je na 1000 hrišćana bio jedan sveti. Danas je na jednog vernika 10 svetih. I svi hoće da ga poglade po glavi. Ako si ti, ne gledajući ni na šta, reši da stojiš u istini, onda je to samo po sebi mala pobjeda, posle koje će tvoja molitva sjediniti se sa molitvom tebi sličnih.
I tada će nastupiti izmene, sam Gospod će sve ispraviti. Jeromonah: sjediniti se u molitvi, da li je to ono što nazivaju saglasje? Sveta carica: vi ste jako vezani za spoljašnje, za nazive i formu, a u tome je prisutno licemerje. Bog čeka ono što je u duhu i istini. Gospod, Majka Božja i sveti raduju se maloj projavi požrtvovanosti, spremnosti da se stoji u istini i postrada za nju, rešenosti da se pođe na podvig radi Hrista, čistote pravoslavlja i očišćenja crkve. Ovo govorim radi toga da bi vas lišila svakog opravdanja. Oni, episkopi, čine takve stvari o kojima se ne može govoriti, a o kojima ćeš ti znati. Gnusoba opustošenja na mestu svetome i krv ubijenih između žrtvenika i hrama koji vapi u Bogu. Zatim će reći da je reč o Hristu kao spasitelju bila preuranjena i mnogi će im poverovati i primit će žig. Bolje bi bilo da ti judeji, obučeni u arhijerejske odežde i ostupnici iskrštenih, sami sebi skinu činove, jer kada dođe beli car, zbog onoga što su činili, skinuće sa njih mitre zajedno sa glavama. Pogubitelji duša koje ste raznevili Boga, mač Gospodnji nad vašim glavama, prokunite vaseljansku jeres ekumenizma da biste bili primljeni u opštenje sa Hristom. Ako ne, onda su dubine ada otvorene za vas, jer vam kasnije raskajanje neće doneti koristi. Amin.